I pozdrav svima, dragi ljudi. Danas sa mnom snima Ajla video. Ja sam zvao da idemo snimati, ali mi nećemo baš snimati one naše klipove kao što mi snimamo. Znači, ja nju izluđivam, a što to i Leila će sa njom biti. Znači, i nju isto izluđivam. Znači, ona će ući u auto, ja zaključat auto normalno i nećemo nikuda. Znači, bit će držeći u auto, znači, neće izgledati za auto nikuda. Sad ja nje čekao kad će ona da dođe. O, vrata, dragi. O, evo je. Hajte, cura, hajte. O, vidu, Ajle. O, vidu, Lejle. O. Šta ima, cure? Pa ništa, bre, ništa. Hajde, kuda? Što ti ide? O, kakav te video s pobom, malo, jesi ti poludla? Pa što, pa rekao da ćemo ići snime danas. Da. Hoćemo ići snimati, a mi ćemo snimati ovdje u auto. Kako mu auto? Vidiš koliko je auto veliko, kako mu auto sjedi u auto. A ljudi, moj brat. Uzet ćemo snimat van nekim. Da. A ne, samo vi sjete tu, cura, razumiješ? Sad će čola vam, ja ću sam da vam pokažem. Samo malo, sad ću nešto vidjeti. E, vidiš, ovaj ključ. Da. Op, sad. Pa što se nas sad zaključio? Da. Pa zaključio, bit ću malo u auto, ne moram već kad snimat video, razumiješ? Vruće ovdje, vruće ovdje. Treba, sad će još pojačati, znači u... Da bude vruće još više. Vani 30 stupeni još nas ovo zaključuje. To nemoj to, nemoj kod prozora. Ni prozora, nemoj otvaranje. Još kad ja sad prnem na to. Nemoj ne. Sad kad ja prnem, ima im kosa da izgore nama. Kako sam ja upala u zamku. Upala, samo ti sjedi tu. A, šta ćemo sad? Ja ću malo ležat. Hoćeš. Pa kad ti nas planiraš pustiti? Ne znam, ja vidit ćemo kad ćemo. Vidit ćemo, samo vi sjeti film. Jo, vi šta smijel obukle, što mi vruće. Ha? Vruće obukle. Samo ti sjeti uvijek. Pa breća, ko bi rekao da si ne zaključio? Ne znam što smijel. Pa mislim, idemo snimet. Jo, isto mislim. Pa snimamo mi snimamo. Razumiješ? Ne razumiješ. Pa vidimo da ti ništa ne razumiješ. Ti nikad ništa ne razumiješ. Ida, Lejle. Lijepo, počeo mi se stomak ne dimat. Boga, neće biti dobro, jeo sam graha, tri tanjira sam pojio. I na to sve pojimo, osam kuhani jaja. Joj, sad kad prnem. Znači, ima promreme na glavi dobijete, nama. A joj, jes, fin ovako, baš i fin ovako, jel? Boga, meni voja, ne znam kako ne bilo, nije zagušljivo. Zagušljivo? Ajde ti nas provjavi što ne mogu nikako. Ok, sad ja znači idem Lejle da prnem. Ne mogu. Ajde. Gdje ja mogu vratiti? Gdje mogu? Lejle, gdje pomriš moje noge? Gdje pomriš te noge? Lejle, gdje pomriš noge? Ej! Gdje pomriš noge? Da sjepčičku mriše. Čekaj da smo... Joj, jes fin ovako. Nikuda, nema nikuda ići. Aj, breć. Joj, ne mogu, breć. Mala se sreda za video, volaj. Malo ovdje imamo cola da razbijemo ova vrata. Imamo cola. Malo, ne diraj to malo, batalčev to. Joj, jes fin ovako, breć. Gdje viđaj nošnje? Pa nema malo ništa, šta će biti? Gdje nema, baš je buč. Pa nekuda iz auto nema, iz prvom, ti normalno. Samo sjedi i uživaj. I uživaj, nema jes, nema pit, a nema ni pješat. A gdje prozor makri da? Moli prozora, kakav prozor, meni baš fin ovako. Baš fin, nema zraka, to ne mre biti bolje nikako. Ja, ne znam baš šta ti gledeš. Nija. Ja mislim idemo filmu s njim. Šta ja glumim, pa logi ću vidjeti glumim budalu. Više nećemo nikako ni snime sa tobom video. Ha? Nećemo više ni snime sa tobom video. O, kako da nećete. O, ju, nema, vam ne snime. Samo vi sjete, tu je filo, cijelu noć ćemo ovako sjeti. Mi ne znamo šta ti nam moraš drugi put. Da, možda neku zamku još. Koliko zamku? Ne, vola sjeti, ljudi uživaj. I uživaj. E, moje cure. Onda, oj, smo se prdi. Oj, bre, ja moram ići u WC. Ja moram u WC i ti otvorava. Gdje otvori vratu, moram u WC. Kako bi, ti je mala bišaj ugaća. Pa gdje, ali je bre, otvori. Gdje otvori vratu, nisam. Gdje otvori vratu. Ja ne znam, jesi ti šenu ugaća sa tobom. Gdje otvori vratu, čovječ. Ti ti reči. Zapak, kada me neku vasu.
ovdje gore sine nego džehenem. Jo, ja se zapalio koji paprika. Što je cure? Cure se sredila, podjercala. Imao sad puder da spane od vrućine. Ma ne otvorava vrata. To bi njegu borit. Oću, kako da ne jeću? Ja sam otvorio njih. Ja sam njih već otvorio. Samo ti zjedi i uživaj. Bože, sačuvaj. Ne mogu klimu, moraš klimu nam otvoriti. Klimu? Klimu da nam otvoriti, mi ovako vrući. Kako klimu, ženska glava, isti normalna. Aj, bre. Samo ti zjedi tu god. Je spina. Kad baš, ovo baš mi baš ova temperatura. Ovo je ekstra. Boga, me ne piši. Bože, bože. Vole se sredila za video. Ide mala u video. Pa kad si rekao da ćemo snimat video? Pa rekao da ćemo snimat video i sad držiš ovdje ovdje kod neke budale. O, pa dok što ja smo rekao budala? Oj bre, o boj, ti si ne da kopio bakim. O, ne mogu ja više, dje, ne mogu boga. O? Ne mogu ja ovako više. Ne mogu nija, ja ću ovo početi sam da lupi. Ja isto, ne mogu više. Uzmo lupet malo auto, ti je normalno, ovo sam ja platio 10.000 eura. Ovo je tučaj, hajde. Ha? Ne mogu više, je tučalo. Kako je malo nema tučava, nije? Mogu počet ću, evo vidjajde. Počet ću. Malo ne lupaj po auto, ti je normalno. To su malo digent. Ne čupaj to malo, halo, ve. Ajmo, ajmo šajbu digent. Ovo, sad ćemo šajbu razbiti. Ajmo, sad ćemo. Koliko šaj moraš ti normalno? Ajde, tražimo col. Naćeš macol mom auto, mršem razmi col. Pa tražimo šukom razmi. Pa šukom, ajmo šukom, sakom. Šukom. Razbi ti prvo. Joj, počela je tuča, ja moram materim prekinti ovo. Joj, joj, joj. Mama, Bog te udarla, smiješ da mi krene krv iznosa. Pa još, još. Odeš je mi sinus i kosinus. Pa šta, možda te odrim još. Daj, daj, ajde. Ljudi, ja moram prekinti tuča, je počela. Doviđenje.